Dobrodošli na kanal Darko Patić, evo nije mi bilo dugo, vidjet ćete i zašto u narednim videoklipovima, ali da odgovorim na ono pitanje što su me mnogi od vas pitali, čak mi je jedan pratilac i zamolio, kao odakle da učim elektroniku, iz kojih knjiga i šta ja to preporučujem. E sad ovako, ako ste početnik, sve to niste išli u elektrotehničku školu, po meni je najbolje da počnete da učite iz školskih knjiga. Zašto iz školskih knjiga? Pogotovo fizika za 8. razred, tu ima dosta, predavao sam đacima, tu ima dosta o elektrotehnici, o nekim osnovnim stvarima i stvarno Kletov udžbenik za 8. razred preporučujem svakako. Kada učite, učite iz knjiga školskih. Ne kažem da su one najbolje, ali su najmerodavnije u smislu da tu opet je neko pregledao, neko je to dao da uče đaci, onda da kažemo ministarstvo je ipak odabralo te knjige. S obzirom da sam ja te knjige pregledao i sve to, da, odatle svakako možete da učite. E sad, s druge strane, kada to savladate, ako niste išli u elektrotehničku školu, obavezno od Ratka Opačića nabavite elektroniku 1. Ja sam bukvalno učio iz ove knjige, vidite koliko je stara i iscepana. To je ono neko, da kažemo, ranije izdanje iz ranijih 2000-ih, ali naravno sad ima i novih. Slobodno uzmite tu imate šta je tranzistor, šta je, otprilike možete malo da čitate. Elektronika je nešto što ja učim evo sad već 21 godinu i mogu da kažem da ja nisam, što se kaže, naučio onoliko koliko sam hteo, ali za to neko vreme naučio sam dosta i mogu da dam savjet, mogu da pomognem i tako dalje. Znači, kada prelistate to, odakle bi bilo bolje da se uči? Najbolje da radite neke male projekte. Znači, učenje elektronike osim vremena zahtjeva i novac. To vam ozbiljno kaže. Znači, da biste naučili elektroniku, ne možete vi da naučite teoriju i sada krenete da radite. Bez mnogo sprženih tranzistora, kola, grešaka, kupovine materijala, šta odgovara, šta ne. Pored mnogo neuspeha naučit ćete da radite. I ja sam tako isto. Jer nisam imao mentora koji bi mi daleko i mnogo bolje pomogao i mnogo brže pomogao da napredujem, nego eto tako sam, pa pitaš ovog, učiniš ovom, učiniš onom i na neki način sam ja tako dugo godina učio. Naravno, preporučit ću još neke knjige i onda na osnovu tog nekog iskustva i ja sam isto tako odlučio da pomognem i najčešće, da kažemo, je moja publika mlađa i to je moja želja bila, međutim, često mi se javljaju i stariji, što nije loše, ali opet namenio sam deci i početnicima, mada kogod želi da nauči, to je jako lepo i dobro i ko ima želju. Sad, malo je teže starijima jer on ne može da ide u školu, ne može da ide na praksu, nema toliko vremena i onda je bez veze sad da to sve nekako njima, da kažem, predložim, jer jednostavno godine čine svoje vreme isto i ne može onda ide ponovo isto kao što može onaj mlađi. Je sad, ako i taj stariji učenik, da kažemo, želi da nauči to sve, najbolje da, ako nije elektrotehniku, da prelistava ove knjige. Gde se najbolje uči? Iz nekog mog iskustva najbolje se uči kroz praktičan rad. Znači, uzmete neku pločicu, uzmete onaj protobor pločicu i povezujete, vidite kako šta radi i tako dalje. E sad, što se tiče alata, imate alat za početnike, ono koje sam ja, gde sam objasnio, znači šta da kupite, da li mora baš to? Da, mora. Znači, uzmite stanol pletenicu, uzmite elsold,
retinol ili ako hoćete ovaj skuplji fluitin, ne mora toliko skup, ali uzmite barem L-Solt ili nešto, stanol, nemojte da uzimate gluposti. Pa da li baš mora? Da, mora. Uzmite lemilicu koja ima, sad ovde nemam trenutno, ali koja ima ovaj regulaciju temperature. Znači, tu morate dati novac. Što se tiče unimera, ne morate uzeti fluke, ali uzmite bar nešto da može da meri kapacitet i frekvenciju i tako dalje, zatrebat će. Osciloskop nije potreban, to je kad dostignete opet neki nivo znanja, ali imate na internetu o osciloskopu kako se meri i tako dalje, pa malo pogledajte. Znači, što se tiče učenja, najbolje za početak školske knjige. Na internetu ima raznoraznih gluposti i neistine i uče vas pogrešno, tako da internet uzmite kao poslednji, da kažemo, kada već nešto savladate, pa da prekontrolišete ili to normalno. Što se tiče mojih klipova, ja dajem instrukcije iz mojih nekih iskustava i ovaj, mogu da kažem da su dosta dobri, ne zato što sam ih ja snimao, nego hoću da kažem vama koji učite ili ste nedoumici šta da kupite to, e, uzmite ovo, nemojte da uzimate ovo. Znači, ne treba da kupujete najskuplji alat, ali ne treba da kupite ni loš alat. Znači, što se tiče tinola, lemilice, gledajte da lemilica ima kontrolu ovaj, temperature, znači bez toga nemojte da počinjete da radite, ako ste početnik pa vidite da neće da se zalemi to, onda jednostavno ćete možda i odustati ili vidite da je to teško, u stvari nije teško, nego jednostavno imate loš alat i ne možete da zalemite. Kada to sve savladate, dalje neke knjige koje bih ja preporučio, pokazat ću vam sada na monitoru, odnosno sa interneta koje sam ja video, to je već neki nivo gde vi pravite. I samim tim vi naučite teoriju, ali bez samog praktičnog rada, izrade nekih projekata, vi nećete mnogo naučiti. Jer sad da uzmete pojačalo, da uzmete neku komplikovanu stvar, nećete rešiti problem, prvo morate da počnete od malog, to jest od nekih jednostavnih projekata, da vidite kako to radi, kako se šta dešava i onda tek idete dalje. Ako nemate mentora, ako imate nekog majstora ili negdje gde možete da pitate, to vam je najbolje, mnogo se brže uči, ali ako nemate, onda godine rada i svakako ovaj, ćete da naučiti sve to. E sad ja bih znači, savjetovo, ako nađete majstora, pitajte ga slobodno, ako ne, onda ovaj, sami kroz izgradnju projekata, kroz čitanje i tek onda kada to savladate, možete da krenete u, ovaj, da kažemo, neko gledanje na YouTube-u kako ko šta radi, da možete tada da odlučite je li to istina, je li to dobro ili nije, tako da. Ja dajem neke praktične savjete, naravno. Na mojim kanalima i dalje osnova za nešto više, morate sami da se potrudite i kroz rad da dostignete neki nivo. I sad ću da pokažem koje knjige bih ja preporučio kao neku nadogradnju posle ovih knjiga koje sam ovde izdvojio. Znači, prva knjiga koju bih ja preporučio posle Ratka Opačića i posle ovaj one fizike za osmi razred, gde su osnove, je ova knjiga, a zove se Hobi elektronika od Svetislava Šilera. Evo, kao što piše ovde, namenjena je za hobiste i pokazuje uslovnost za elektroniku. Ova knjiga ima dosta šema, pogotovo napajanje, pogotovo tih, da kažemo, izrada pojačala i tako toga, tako da bi ovu knjigu izdvojio kao nešto što bi mogli da nabavite. I ima dosta toga i kako se lemi, šta i dosta kvalitetna. Znači, knjiga iz koje sam ja učio kao, da kažemo, đak i sve to. Tako da, ovaj, iz ove knjige, znači, možete da naučite dosta kroz praktičan rad. Nekad možda nećete moći da isprave
napravite, ali vremenom kroz učenje i to sve vidjet ćete gde su greške, ima nekih grešaka i u nekim šemama, ali opet s druge strane dosta šema radi, tako da ono kad napravite nešto i kad to radi, ono, to je nešto najbolje. Onda znate da ste nešto naučili, znate kako, učit ćete i lemljenje kroz to i tako dalje. Zatim knjigu koju bi drugu preporučio, elektronski projekti za neupućene. Mislim da ovde ima i projekata Arduino, to možete za početak preskočiti, ali u suštini ovo je izuzetna knjiga, ja sam isto imao prilike videti, gde vidite ovde protoboard ploču, gde oni pokazuju kako nešto radi, tako dalje. Znači, kroz te elektronske projekte vi možete opet nešto i naučiti. Sad opet kažem, naučiti neku osnovu da možete kasnije da to primenite. Ne možete uzeti pojačalo kao što mnogi rade i sad ja ću da popravljam. Znam šta je tranzistor, dioda, ovo i sad ću ja popravljam pojačalo. Toga nema ništa i meni su trebale godine da naučim kako nešto radi, kako nešto funkcioniš. I dan danas uzmem neki novi uređaj pa se mučim po dan, dva, tri. Ja sa toliko godina iskustva pa tek onda sam nešto naučio i da kažem popravio, ali opet kažem, za elektroniku su potrebne godine, mnogo novca i ako hoćete da učite, samo napred što se mene tiče i odakle da počnete, evo to su neke moje preporuke. Tako da to je to što se tiče knjiga odakle učiti. Vama hvala puno što ste gledali ovaj video i do sledećeg nekog videa. Pozdrav!